Evo, brate, da snimimo malo. Pozdrav, ništa, a? Zna ekipa, Milanče, Desi. Evo, ovo je, brate, neki pozdrav, nešto. Te vraga. Jebote, evo ispred nas. Ma jesi pustio snimak, bre? Nije pustio snimak. Okreni se sad, treba kamera. Prelepa štuka, ide nazad, majstor rile, pusti se. Od. Evo ga majstor. To te vrat. Ajmo. Niki. Samo nemoj da se prevrne. Znači, samo ako se neko prevrne, završili smo pesmu, bre. Neće. Pomozi u kudila. Samo držiš tako, samo ti držiš, nemoj da motaš, nemoj sad. Da. Još više. Ma ništa. Opet ovo. Ajde, Viki. Čekaj. Da ga snimam. Da? To je to. Bravo, majstore, odlična riba. Dole. Nisam kontroloj pudario te, bravo. Nemoj da. Nije radi. Nije radi se. Ali pumpa. Šta će da ti na ulicu? Ima ovo, sad ne beže. Ima. Ima. Bravo. Ajmo, brate. Nemoj još. Mogu da uvatim i ovako. Na vrh. To, brate. Svaka čast, brate. To. Čekaj, ne vrlaj, ja ću odmah. Vidiš? Aj. Samo mogu da probacim mojim. Možeš odmah. Bravo, tako je vati, tako je. Ono smo duže slikali. Nije li ona sad? Bravo! Što imam osjećaj, sad će. Šta je ovo? Čekaj, što varuje se.
to se zakačuje sa strane. Gore, diži. Diži. Dižem, brate, U travu, a? teško ne mogu. Ne, tamo. Ne stavi varnicu. Ima snage još. Kreni. Ajde. Opa. Bravo, te bravo. Hvala, brate. Bravo te bravo. Bravo. Hvala. Preko mene si bacio. Devojka je rođena. Brate, nisam je bacio, na strah da je ne pokidam. Jer ajde poklon, a ovdje smijem da je bacam, jer će mi Kamo da da ih? bude potpati nešto na nju. A, ovaj šet. Ja sam mislio da je veći. Vidio sam ga preko kamere. Jebem ti sunce, kolika je, dole. Levo. Samo nemoj meni na... Čekaj. Polako, pazi šta. Otkačio, stani. Otkačio. Nema veze. Ne. Bravo, Miki! Nema veze! Tako je, majstore! Nema veze, ima ko je vatio. Češ što vike, će zajebamo, vike što što ti davaj. Evo je! Ide, telaj ga! Je. On. Aha. Deveri. Kolika je vatra! Neće da se digne, brate, loše. A? Vidiš koliko je. Ne, nego zato što ako je pustim, potkačat će se negdje u mene. Koliko je, ajde nazad. Ajde. Izvini. Ode. Opa, udarac. Opa, evo je. Ne. Crocodile style. Da? Ajde. Tu se drži. Evo ga. Ajde mala! Oh!
Dobra. Dobro. Nešto je izujedana se. Napala je, nju je napala neka. Da. Grizu se ko lude. Ajmo, Veki, nazad, cepaj. Drem. Isto zlatno, vidi sad da je onda poličan. Ajde, idi po same. Vidi ga, brate, što volim ovo kad ne odeš na vodu. Bravo, nice. Eto se gledaj. Kačilo si. Lako samo čuje prste, lačao. Ej, Samo mi je bliže otvorila. malo ću kod sebe. Ajde, vadi je ti onda. Vadi je tebra. Ajde, može. Nećemo na rigu, to se zaključi. Ajde ti sam. Slobodno. Bravo, majstor. To tebra! Daj malo. Čekaj. Dobro. Bruka, brate, može da je vratiš pot. Pa malo je, neće ono biti. Ajde, sad evo. Da moramo slikamo sa var. Dobro, ne ideš sa mjesta gdje dođe riba. Ja, brate, ljubio sam u zonu što ona igra, inače stoji nešto. To su ti vlasotinčani meće. Bravo! Želim slučaš. Very nice. Ajde, momci,